E, Šune. E, vrat. Da si, Burazoru? Evo me kući. Šta radiš? Molim? Šta radiš? Evo ništa, brat, ti. Evo ništa, treba mi neka pomoć. Aj, kaži. Dolazi mi, znaš onog mog dosadnog brata, pričao sam ti za njega, znaš? A, da, znam. Dolazi mi u goste, brat, i sad treba mi tvoja pomoć kako da ga izbegnem. Ne mogu da ga gledam u pomoć. Pazi, brate, šta znam? Da li možda slažeš da si bolestan, da ideš kod nekog? Ne znam, brate. Šta ti misliš, imaš neku još ideju? Te, probaj ne govori ga kao da imaš obaveze, da ne znam. Moraš nešto da radiš da nemaš vremena. Aj videću, brate, puno ti hvala, samo sam te zbog toga zvao. Pa ništa, brate. Aj, čujemo se, Brezeru. Ajde, brate. Ajde, ćao. Ako kažem roditeljima da sam bolestan, bit će providno. Ako kažem da idem kod druga, opet će da bude providno ipak. Jel imaš ti neku ideju, Burazeru? Nope. Tako si i mislim. Uvek kad mi je trebala pomoć, ti si samo čutao. I kaži mi, šta sad da radim, brat? Da? E, tu sam rođo, gde si ti? Šta? Aha. Ćao. Zamka. Kako se toga nisam setio? E, Burazeru, treba mi tvoja pomoć. Odlučio sam da postavim zamku ovom mom rođaku. Jel imaš neku ideju? Brate, čekaj da vidim. E, pazi, imam jednu dobu, ali slušaj pažnju. Slušam te, brate. Pazi, imaš sigurno jednu flašicu s vodom. Mislim da imam. Ok, pazi ovako. Napuniš je skroz do kraja. Dobro. I pošto je sad zima, znači hladno je napolje, prospeš je ispred. Dobro. I znači on kad uđe, pošto će onda jako će brzo se zaledi, on će se ugrizni, će da padne. A, Burazeru, ako to ne uspe? Pazi, brate, ako to ne uspe, možeš od tvoje sobe da staviš ranac na vrat. Dobro. Kad uđe, pa ćemo na glavu. Ali, brate, šta ako i to ne uspe? Pričao sam ti, Burazeru, Lazar je lukav, brate. On će da izbegne obe zamke, ja sam u to siguran. Treća zamka treba da bude, ne znam, šta ti misliš? Brate, pazi, pošto ga ti poznaješ ovako dobro, brat si mu i sve to, znaš li možda koja je njegova slaba tačka, ali se plaši nečega? Joj, brate, pa Lazar se plaši paukova! Pa, brate, pazi, sećam se kad sam bio kod tebe, pokazao si mi onu sopu koja je puno paukova koju ne koristiš i to. Boj, dojedi ga tamo, zaključaj ga i više neće da upadne na pamet da dolaziš. Joj, brate, koji si ti, car, kako se ja toga nisam setio? Puno ti hvala, Burazeru. Javit ću ti ako plan uspe. Čujemo se. Ajde. Kreći. U pravom času. Voda. Uzet ću tu vodu i prosuću je napolju. Biću 5 dana žedan, Slavina ne radi u školi. Ali nema veze. Bolje da se oterasim Lazara. Ustaću žedan. Ovo ne oklizne, ne treba ništa. Napokon. Valjda ću tako da se oterasim od Lazara, vrat. I ovdje mogu da opišem koliko sam srećan. Morat ću malo muzike da slušam. Uf, ovo mora da se proslavi. Moj omiljeni rapper. Thank you.
Što su se vrati? Mala Lazarice, sigurno da se oklizne, šta? Čekaj, a nisam čuo da je nešto trasnulo. To znači da je Lazar preskočio pravu zamku. Joj, šta je peše ranku do me? A, da stavim ranac na vrata. Lazar, samo malo gvirlja na vrata. Ranac će direktno da mu padne na glavu. A kuđa agresivno kako naravno. Zna, tu je stolica da ga spreče. Pobjeda je za garantu. Oooo, gde si rođo? Pa kako si ti, super, stavio si vrata taman toliko da mogu da prođem. Znači, bolje nisi mogu, ne znam zašto nisi do kraja, ali dobro. To što ti dobar rođo, uve sam znao da imam najbolje brođe. Mimi. Ja se doma skinem, ja puno lepo. Aha. Pa kako bre, on je palo? Jo! Što je ovdje ima, nebitne stvari, telefon. E, super, pre čak mjesec dana sam dobio novi telefon, super, nije u dobrom stanju, još iPhone dobar za Instagram. Dobar za moj Instagram profil, počnem, sve super, idem da instalio neku igricu, super. E, da se... Evo, stavi taj telefon! A ne, to je moj telefon, ima 69% baterije. Idemo sad igram neke igrice, tako da zove me za ručak, obezvijao sam neke tipice, malo me to, tako da zove me, čujem da ima neko pile. E, čekaj Lazare, ja sam ti rekao baš da sam kupio novi laptop. Pa brate, nisi mi rekao. E, dođe ti pokažem. A ne mogu samo, moram da ti instaliram neke... Ajde, na laptopu imam više igrica, dođe. Ako imaš GTA 5, na laptopu... Imam GTA 5, dođe. Ne, neko mi zapratio na Instagram, mogu da lajkam svaku sliku. Ne! Lazar, evo ovde. Odem nag, brate, šta će vam sad patiti? Evo ovde, tu mi je laptop. Tu ti laptop? Da, ajmo. Novi ili stari, pošto ovo nekako skladište? Najnoviji. Najnoviji. Ajde. Ajde, bre, ulazi! Gotov si! Sad si konačno rešen. U toj sobi je tvoj najveći strah. A da, ključ. Što mi stavio u sobu, brate? Obična soba, brate. Ne znaš što me. Ne znaš što me stavio, brate. Ne znam. Baš patetično, zaključavam u sobu kao da sam neko malo dete. Ajde da vidimo da instaliramo neke aplikacije na mom novom telefonu. Eh, sad kad nema ove napasti, napokon mogu da radim što god ja hoću. Koji je carova idiokrati? Vi očekujete da će u 2019. godini sve više da se... Carina! Ja sam car što sam zaključao Lazar u sobu. Njegova soba baš liči na moju sobu u kojoj sam zaključao Lazara sa paukovim. Čekaj, pa ja uopšte nisam zaključao Lazara u tu sobu. Pa ja sam zaključao Lazara u svoju najudobniju sobu. Joj, Bože! Čekaj. Ipak je bolje da Lazar bude zaključan u sobu koji nisu paukovi. Da me oni moji ne bi kritikovali. Bolje da bude zaključan. Čekaj. A Lazar ima moj telefon. Sad će gledam moj Instagram, moj Facebook, moje poruke. Bože. Lazar, daj mi je taj ključ. Nemoguće da sam i njega izgubio. Profesorka, molim vas, dajte mi. Lazar!